sigurno je izuzetno bitno otvaranje ove nove zgrade, jer nova zgrada svedoči o tome da ova jedinica pravnog fakulteta iz Novog Sada, privatnog pravnog fakulteta, se dokazala tu u Subotici. Znači, to svedoči o tome da ima perspektivu u ovom području, u ovom regionu, i taj uspeh se evo materializovao na ovaj način. Mislim da ova zgrada će pružiti daleko bolji kvalitet i studiranja za studente. Želim isto tako, kao i moj kolega gradonačelnik, da fakultet ima što više studenata tu, da ti studenti što više znanja crpe ovdje na fakultetu, što više praktičnog znanja, čak jer znam da fakultet svoj rad bazira i na praktičnom radu, zato je i u nazivu između ostalog i privreda. I naravno, velika mi je želja da sa studentima koji uspješno završe ovdje fakultet, što pre sretnemo u sekretarijatu na polaganju pravosudnog ispita. Hvala vam još jednom u ime pokrajine i želim uspješan rad fakultetu. On kaže da je Subotica jedan divan dan, ne samo što se tiče vremenskih prilika, nego imamo jednu lepu malu svečanost. Jeste možda mala svečanost, ali itekako važna za grad Suboticu. U Subotici posle evo više od 7 decenija se ponovo otvara Pravni fakultet, imamo jednu novu visokoškolsku ustanovu, jedan kvalitet novi za ovaj grad. I ono što jeste bitno i ono što jeste perspektiva svake zajednice, što je bitno da imamo na neki način obrazovanje na jednom višem nivou. Bitno je Suboticu da gradi svoje institucije visokog obrazovanja, da imamo kvalitetne obrazovne institucije, posebno u oblasti visokog obrazovanja. Ja se zahvaljujem i onima ljudima koji su na neki način prepoznali Suboticu da ovdje otvore ispostavu Pravnog fakulteta za prirodu i pravosuđe. S druge strane, ovo će biti veliki izazov i za njih, i za grad Suboticu, i za sve ustanove da se poveže privreda sa ovom visokoškolskom ustanovom i na neki način da dobijem u budućnosti mlade, sposobne, kvalitetne kadrove. Oni će biti na neki način perspektiva ili glavni osnovac razvoja budućnosti ove zajednice. Želim ovoj visokoškolskoj ustanovi mnogo uspjeha u radu, jedan kvalitetno obrazovnu instituciju koja će zaista dati kvalitetne kadrove za grad Suboticu, i ne samo za grad Suboticu, nego za celi regiju. I veoma sam zadovoljan jer ovdje imamo jedan objekat koji je zaista prelep, ugodan za obrazovanje, i mislim da je to na neki način stvara jednu novu perspektivu u ovom smislu i za ovu zajednicu. Najbolje kolege, dva odzališ. Minden felekép felhozgondolom, hogy szabadkának egy újabb előrelépése a város szempontjából az, hogy egy újabb felsőoktatási intézmény nyílt meg Szabadkán. Szabadkán megnyílt az a jogi egyetem, jogtudományi egyetem, illetve az újvidéki karnak a kihelyezett tagozata, ami elsősorban a gazdasági joggal, a nemzetközi gazdasági joggal, a magángazdasági joggal fog foglalkozni, és az igazságügyi joggal fog foglalkozni. És azt gondolom, hogy Szabadkának mindenféleképpen a jövőben arra az irányba kell mozognia, és abban kell igyekeznie, mint közösségnek is, hogy egyre több felsőoktatási intézménye legyen, és ebből a szempontból egy nagyon minőséges oktatást nyújtson a fiataloknak. Az a közösség fog igazából fejlődni a jövőben, amely igazából minőséges oktatás és minőséges szakembereket tud kinevelni. Ebből a szempontból azt gondolom, hogy ennek a felsőoktatási intézmények a megnyitása egy Szabadkán fontos esemény. Természetesen eredményes munkát kívánok neki, és remélem, hogy az elkövetkező időszakban sok és jó minőségű káder fog ebből az oktatási intézményből itt Szabadkán és az egész környékén valójában tudást szerezni, és ezáltal egy olyan új, hát azt mondom, hogy eredményt nyújtani a közösségnek is, amely szükséges ahhoz, hogy eredményesen fejlődjön. Veoma mi je drago što smo sa otvaranjem ovog obrazovnog objekta za potrebe Pravnog fakulteta za privredu i pravosuđa zaokružili celinu otvaranja Pravnog fakulteta u Subotici posle 74 godine. Cilj nam je da kroz unapređenje kvaliteta, kroz teoriju i praksu, kroz izdiferenciranje preferencija studenta, da mi stalno unapređujemo našu visokoškolsku ustanovu i samim tim doprinosimo razvoju Subotice i okolnog regiona.
mi smo u Subotici prisutni već 2-3 godine od kada smo akreditovali i sve vreme od tada smo radili na tome da izgradimo, to jest adaptiramo svoj objekat. To pokazuje nivo naše ozbiljnosti, da mi želimo ovde da trajemo i da stalno doprinosimo nekom proaktivnom povećavanju kvaliteta i povećavanju mogućnosti koje nudimo studentima i uopšte stanovništvu. Ovog momenta sada je opšte pravni studijski program na nivou osnovnih studija. Mi ćemo u perspektivi započeti da master predavanja držimo, doktorske studije, možda ćemo i neki još novi program na osnovnim studijama. Znači, proširivali bi praktično vertikalu od osnovnih studija bi išli ka doktorskim studijama, već naši asistenti koji su ovde angažovani, već su, neki su i na masteru, neki su na doktorskim studijama, a takođe bi želeli da i studentima koji su nam sada studenti pružimo te mogućnosti, naravno u slučaju da njih zanima razvoj naučno-istraživačke karijere. One studente koje zanima praksa, sudovi, tužilaštvo, tu ćemo da se trudimo da im tu maksimalno omogućimo kontakte i praksu u sudovima, tužilaštvu, advokatskim kancelarijama i tako dalje. Koje zanima privreda, da onda im otvaramo vrata u privredi. Koje zanima međunarodna razmena, njima ćemo otvoriti mogućnost razmene sa stranim visokoškolskim ustanovama, jer mi imamo već jako puno potpisanih ugovora i dolaze strani studenti kod nas, dolaze naši studenti idu kod inostranstvo i učesnici su tog, da kažem, interaktivnog procesa obrazovanja koji praktično ne poznaje granice. Gledat ćemo u svemu tome da što više angažujemo profesore, nastavnike, saradnike iz Subotice. I već smo dosta to proširili u odnosu na početak, već sada ih ima znatno više nego što ih je bilo na početku. Cilj nam je u principu da bude većinski angažovano domaće akademsko osoblje, naši studenti koji studiraju i imaju preferencije da ostanu u obrazovanju, kao i profesori koji, mislim, ovde već žive, rade i tako dalje. Mi smo akreditovali 100 studenta, znači po godini studija, ali to u ovom momentu nije realno da ih toliko bude, znači, ali mi smo upisali ove godine 30 studenta, znači imamo prostora još. Ovaj prostor, obrazovni prostor posjeduje, ima 800 metara kvadratnih, tako da mi imamo kapaciteta za tih 100 studenta, ali i ako ih ne bude toliko, nećemo se, što kažem, žaliti, maksimalno ćemo se posvetiti studentima koliko god njih upiše, ili ako upiše 10, 20, 30, 70, nebitno je. Svakako ćemo se maksimalno posvetiti da oni budu zadovoljni, a naravno u slučaju da nešto nisu zadovoljni i da im nešto, imaju neke sugestije, predloge za neka unapređenja nastavnog procesa, onda ih pozivamo da oni uvek imaju širom otvorena vrata rukovodstvu i osoblju fakulteta da se obrate za pomoć i smernice.